Ali čekajte, jel reaguje sindikat kad se ti ljudi zapošljavaju? I kada vi vidite da tih ljudi ima previše, da li ste onda dužni da reagujete? Ili vi tvrdite da njih nema previše? Pa gledajte, sad šta je previše, šta je premalo, to je sada diskutabilno pitanje. Ne mogu ja da reagujem jer politika zapošljavanja je problem direktora škole, razumete? Čekajte, znači, moramo sada ovdje da se vratimo da ovo razrešimo. Šta je previše, šta je premalo? Da. Zakon propisuje određeni fond časova. Da li to treba da bude merilo za broj nastavnika u jednoj školi? Znate, mislim korektno, ako da govorimo. Mi imamo ono što moramo korektno da kažemo, jedan sistem koji na kome se prosto nije radilo jedan niz godina i koji je, da kažemo, u slovu nekih stvari malo i zapušten. To je jedan deo priče gde se nije intervenisalo. Dakle, ono što je tu osnovni problem, dakle, nije problem ni što nastavnici predmete nastave rade u razrednoj nastavi, jer to zakon na kraju krajeva je omogućava članom 25 da može da bude predmetna nastava iz muzičkog, likovnog i fizičkog. I problem je taj što ta tri časa ne mogu da se dvostruko plate. Mi smo imali situaciju da se ti časovi plaćali i učitelju i nastavniku. Dakle, e sad mislim da ovdje imamo razmimoilaženje u mišljenju. Da li se dvostruko plaćaju? Ma ništa se dvostruko ne plaća, sem što se dvostruko plaća našim ovim poslanicima, znate, i to je dupla funkcija, to se jedino dvostruko plaća u našoj zemlji. Nastavnici se ne plaćaju ni jedan put kako treba, pravo da vam kažem, plate su nam najniže u regionu, nažalost. Znači, to je tako kako jeste. I mi smo se pomirili sa činjenicom i u kojoj zemlji živimo i na koji način moramo da zarađujemo za svoje porodice. A što se tiče ovog problema koji je sad pomenuo načelnik, znači, pazite, toga ima i u Nišu, toga ima i u Kruševcu, toga ima i u drugim gradovima za koje sam se raspitao. Znači, taj problem postoji. Možda nije ovoliko izražen kao u Kragujevcu, ali je izražen, znači, postoji. E sad, sa druge strane, da li je pravi trenutak da se sada taj trenutak, sada to raščišćava, kao što kaže način. Da li je to trenutak kada ne postoje ni otpremnine, ni socijalni program, ni bilo šta drugo, pa daj sada sve da se raščisti u trenucima kada smo u najvećoj krizi, kao proizvešće to neke uštede, a neće proizvesti uštede, proizvešće samo nemir među ljudima i proizvešće samo jedan bunt, da tako kažemo, koji tinja polako među prostim radnicima i koji je iskazan ovako na jedan dostojanstven način 1. septembra. Pričat ćemo i o 1. septembru, ali kako ne postoje otpremnine? Otpremnine postoje, ali postoje otpremnine prema zakonu o radu. Sad ja pretpostavljam da kolega Milan misli na socijalni program. Tako je. Da. Prema zakonu o radu, ja se izvinjam što vas prekidam, prema zakonu o radu mi smo predvidjeli da sve kolege, ukoliko su u jednoj školi javi tehnološki višeg jednog predmeta, da kolega koji je najbliži penziji, koji može da prihvati, da uzme taj socijalni program baš prema zakonu o radu, znači ništa više od toga. To je nešto što pripada svakom zaposlenom koji ostaje bez posla. Znači, onda prihvati da bi ostale kolege mogle da rade. Međutim, čak ni za to nemaju sredstava. Ja, o tome mi govorim. Znači, to je nešto što pripada svakom u ovoj zemlji kad ostane bez posla. Bilo ko. Znači, za sve može, za prosto radnike ne može. Kako nema sredstava? Moram se. Nema sredstava. Da razjasnimo ovo. Pa, sve mi ministar rekao. Pa, dobro, ako mi dozvolite, ja ću da kažem. Sve kolege koje prihvate da budu u proceduri, a to su pogotovo kolege koji imaju 2 godine do penzije ili koji su stekli neke od uslova za penziju, koji prihvate da budu neraspoređeni. Oni ulaze u status neraspoređenog i to i posle toga da bi otpremninu po zakonu rada. Dakle, do sada se nije dogodilo da nijedan kolega nije ostao da nije dobio. Dakle, ono što je važno, prvo se, to je neki, nije običaj, tako je bilo i prošle i ove godine, prvo su novac dobili kolege iz srednjih škola, a do kraja školske godine dobio kolege iz osnovnih škola, koji su prihvatili status budu neraspoređeni. Dakle, koliko zakon omogućava da budete u tom statusu? Do početka sljedećeg školske godine. Znači, faktički cijelu godinu možete... Ako se dogodi, čak i to isto treba znati, ako se dogodi da ne dobiju otpremninu do početka sljedeće školske godine, oni ponovo ulaze u raspoređivanje i ponovo mogu da dobiju status neraspoređenog dok ne dobiju... Da li, ako ste neraspoređeni, imate obavezu da dolazite na posao? Da. Znači, vi tu sedite u kancelariji, nemate časova i primate punu platu. Jeste, kao fikus, baš tako. I da li je neko zainteresovan za ovaj status? Ne, pazite. Pa dobro, ljudi pred penzijom, rekli ste i sami. Pa zato što ljudi godinama očekuju da bude neki socijalni program koji će dati neke enormne sume novca. A koliko je sada po godini staža ta otpremnina?
Pa onda su različito računa. Postoji jedna vrsta skale kako se to računa. To je za prvih 10 godina ide 1/3 od prvog bruto takozvane plate. Za ostalih do koliko godina, od 10. pa nadalje ide 1/4. I sad to se obračunava po toj, na taj način. I otprilike sad kako ispadne. Ako čovjek ima blizu 35, recimo, godina staža, to može da ispadne negdje po 600.000. U zavisnosti od toga koliko mu je plata bila. Dobro, znači, a sindikat se zalaže da to bude? Ne zalažemo se, mi se slažemo da to bude tako. Uh-huh. Ali ja moram da dopunim načelnika, nije baš ovako kao što on kaže, ko hoće da prihvati. Kod nas jedna koleginica htjela da prihvati, konkretno koleginica koja predaje fiziku, ali nije mogla. Zašto nije mogla? A iz više razloga, zato što je ostalo možda 2 ili 3 časa koje su mogle da preuzmu ove koleginice, ali onda su naše neko salomonsko rješenje. Ima ljudi još koji bi htjeli tako da prihvate, a da mlađi dođu na njihovo mjesto i da to popuni. A ko to odlučuje? Direktor škole? Ne odlučuje direktor škole, već to radno mjesto se praktično ne gasi. Mm-hmm. To je suština priče. To je ono što je malo prije pominje. Kako da vam kažem? To bi bilo isto... Čekaj, imate 2 časa i to je opravdanje da to radno mjesto se gasi. Tako je, ne gasi. Uslov, da, to nismo rekli. Uslov je da kolega dobije tu otpremninu, da prosto više nema finansiranja tog radnog mesta, tih časova koji su bili. Ukoliko je moguće te časove tako raspraviti da se oni ne finansiraju ili da se ne prima neko novi, onda je moguće prihvatiti da... Čekajte, ako se radi o 2 časa, ako 2 kolegnice dobiju po 1, njima onda će dobiti neće... platu od 4.000 dinara i bit će otkaz, zato to je to. Kako dobiti 1 časa? Pa imat će sa 2 časa koliko će platu imati, ali može začuvamo 10. Ne može niko da bude primljen, da, niko ne može da bude primljen. Ne, ali može da ostane sa 2 časa, ja o tome pričam. Znači on ne može, pa od 100% da ostane sa 2 časa, ja o tome pričam. Da, i onda ne može da... I onda dobio 4. To je moguće da se desi. Pa naravno. Da može neko sa 100% da pređe na 2 časa. 2 časa i da se držite u školi, da on nije višak, da on radi u školi. E, upravo pričamo o tom nonsensu. Znači, to je jedan apsurd totalni i sam ministar je priznao da je to apsurd. Znači, u razgovoru sa nama on je rekao da je to nešto što nije normalno, ali rekao da nema razumevanja u vladi. Čak šta više, iskren da budem, toliko iskritikovao svoju vladu, gospodin ministar, da smo mi prvo pomislili da nije došao neko iz opozicije da priča. Prvo što je rekao da je neverovatno da vlada sa najviše obrazovanih ljudi u istoriji srpskih vlada svih, ima tako loš odnos prema obrazovanju, znači to je prvo što je rekao, zato imamo ovaj tonski i video zapis. I onda je rekao da oni nemaju razumevanja za ovaj problem koji bi mogao da bude rešen u ove 2 ili 3 godine. Znači, ovo je zaista moglo da bude rešeno i to na zadovoljstvo svih nas. Znači, čak i prosti radnici ne bi imali ništa protiv toga da se ovakav model koji sam ja sada govorio, i to je, bi tražilo daleko manje sredstava nego, da budem iskren, što je bačeno 2006. godine na program koji su Vuksanović i Dinkić tada promovisali. Tada je oko 1.500.000.000 dinara bačeno i iz sistema izašlo 312 ljudi tada i oni su se hvalili izvršenom nacionalizacijom, a to je bilo ništa. Koliko je od tada novih ljudi ušlo u sistem? Pa rekao sam da od trenutka kad je ministar Obradović postao ministar do danas imamo 2.500 novih. To nisu podaci moji, to su podaci Trezora. E sad, kako je moguće da u toj priči opštoj racionalizaciji o viškovima se uporedo sa tim zapošljavaju novi kadrovi? Ukoliko sad to baš nisu neki stručni kojih nema među ovim viškovima. Ono što sad kolega iznao, to je neki podatak sindikata. Ministarstvo, ja se ne bavim tim poslom, niti imam ovlašćenje da o tome diskutujem. Ono što znam da u tim razgovorima ministarstvo negira da je to tako. Dakle, ono što je bilo pitanje kako je moguće, pa kad neko ode u penziju, kad se upreze neko radno mesto, mora da prime ili novo kolegu, ili sada ode ovim raspoređivanjem, mora da se prebaci neko iz druge škole. Pa to vas pitam, zar nije logično da preuzmu nekog od tih silnih... Pa preuzimu, sad to je zakonska obaveza i moraju da preuzimaju viškove sad. Znači, vi kažete da nije bilo konkursa od prošle godine do danas, recimo za učitelje ili profesore srpskog jezika? Ja ne mogu sad da vam govorim konkretno za ono što mi smo obustavili sve konkurse u junu mesecu. Znači, bilo je pokušaja da se raspiše konkurs? Ne, pa bilo je, pazite, mi imamo puno puta pokušaj raspisivanja konkursa i onda moramo da reagujemo da škole ponište konkurs. Ono što bi bilo dobro sad i kažemo, mi imamo jednu dogovorenu proceduru koju vidim da sada se prihvata na nivou čitave Srbije. Mi smo imali dogovor u našoj školskoj upravi sa sindikatima. Da svaki zahtjev za konkurs, pošto škole ne mogu da raspisuju konkurs bez odobrenja na
nadležne školske uprave, dakle moraju se obratiti školskoj upravi, a školska uprava sada opet mora da obrazloži i sedištu ministarstva zašto je dalo odobrenje za određeni konkurs. Dakle, niko tu voljno ne postupa, nego prosto mora da postoje razlog zbog čega je odobren konkurs. Mi smo dogovorili sa sindikatima da svako u svojoj školi, dakle taj zahtev koji stigne prema školskoj upravi za raspisivanje konkursa, potpiše i predstavnik sindikata i direktor škole. Dakle, to je prvi uslov. Posle toga mi razmatramo da li odobriti ili ne odobriti. Zbog toga što smo do ove godine imali primjenu prvi put zakona, mi sada prvi put primenjujemo po zakonu raspoređivanja tehnoloških viškova. Mi smo od juna meseca, od juna meseca obustavili sve konkurse i pre toga je bilo jako malo konkursa kod nas, konkretno u našoj školskoj upravi, ali od juna meseca nije bio ni jedan konkurs, osim za medicinsku školu, to su baš tu tražili lekare, specijalna obrazovna profila za određene nastavne predmete i bilo je, bila su dva konkursa sada u septembru raspisana i mi smo ta dva na našem istiranju poništili. Jedan je bio za spremačicu u jednoj školi, drugi je za baš profesor možda razne nastave i poništeni su konkursi. Dakle, sada kada je završena ova priča sa viškovima i raspoređivanjem, počela je školska godina, kako tako su ljudi dobili časove, to mislim. Mislite da neće biti konkurs sada, recimo, u oktobru, kad se malo slegne, u novembru? Mnogi očekuju to. Mnogi to očekuju i priželjkuju, tako da su pojedini direktori primili ove zaposlene po onom hitnosti postupka, do 60 dana, naravno, uvida u to ja imam preko mojih, naravno, predstavnika sindikata i razgovarali smo da su to radili. Sada, naravno, oni očekuju da se sa ova priča oko preuzimanja stiše, misleći vjerovatno da obaveza preuzimanja ne traje tokom čitave školske godine, međutim, ona traje. Znači, svi ovi ljudi koji se nalaze ovdje na ovom spisku tokom godine imaju pravo da budu preuzeti pre nego što bude ovaj raspisan konkurs. Znači, obaveza preuzimanja stoji pre nego što se raspisuje konkurs. Ko to kontroliše? To bi trebalo da kontroliše nadležna školska uprava. Pa pazite, niko ne može da raspiše konkurs dok ne podnese zahtev školske uprave. A mi imamo dogovor da sa sindikatima pratimo, tako da... Znači, vi treba da budete tu neki kontrolni organ. Pa ne, mi smo kontrolni organ, svi radimo zajedno. Pa dobro, znači, radite zajedno. Postoji ova, kako se zove, komisija koju smo informirali. Međutim, ja baš nisam bio zadovoljan radom te komisije iz jednog razloga što su mnogi direktori prikrili potrebe. Znači, svi su one što su tehnološke viškove prijavili. Međutim, što se potreba tiče, oni su ih sakrili i nema ih nigde. Znači, da li ima negde viška časova, možda ima. Nije kriva za to komisija, ali su zato krivi direktori. I ja upravo se pitam kakav motiv imaju direktori to da rade. I ukoliko sledeće godine to prođe bez ikakve sankcije, ja očekujem ozbiljne sankcije sada, jer gdje god budem čuo da su direktori, odnosno čuo sam već, izvršili bilo preuzimanje, bilo nešto slično mimo rada komisije, posjećemo i Republičku inspekciju. A evo čuli ste, evo dajte recite, evo načelnik je ovdje, može da proveri odmah. Šta da proveri? Pa nema potrebe onda provera, proverit će načelnik nadležna inspekcija, što bi proverio načelnik? To nije delokrug rada školske uprave, to je delokrug rada prosvetne inspekcije. Ono što, ajmo da kažem... A nekako uvek sve kasno, dok stigne do te inspekcije, dok to... Ovo nije kasno. Ništa nije kasno, nego moramo da imamo strpljenje. To je jako važno. Ja znam da ono što isto moramo da osvestim da ljudima o kojima se to radi, direktno i konkretno, za njih nema strpljenja i njihov problem je trenutni. Ali što se tiče sistema, da bismo sve stavili u funkciju kako valja, zaista moramo da imamo strpljenje na početku. Prvi put sve ove godine ljudi, ja imam moj utisak posle svega ovog što se sad izdešavalo, da nisu u potpunosti neki shvatili ozbiljnost čite priče. Pazite, ako zakon kaže da mora to suraditi do ne znam tog i tog datuma, da ne znam mora ovo da suradi ovako, pojedine kolege da to možda može se prenebregne. U ovom trenutku mi zaista moramo da ispoštujemo, prosto mora zakon.